bosanske odbrane je moj prijatelj. Bersili je jedan na čelu vojske žena i nejači. Kako će bit vojske, kume, kad si sve što je muško u državi u kalup stavio, debil? A da li zna taj papak da bi ulazeći u Bosnu trebao opanke da skine, jer Bosna je čilimom zastrta, mili moj. A kralja isto niće na vidiku, jer ko je išao da ga probudi milostnicu li mu majku. Bogumijeno ga među Brkinim konjanicima, veći osmanlija nek sultan u Stambolu. Nek je nama dragi Bog na pomoći, prijatelj. Pa to ti ja kažem, oj Brko, pa razbježal se ko slonoviba kad su čuli brud Ante Portada. Ti si mi se nešto nasekiro sinoć, kako ćeš, šta ćeš, ja ti kajem, ba mi ćemo ovo lopatom uzijet, kakav njihov kraj, gospodara mi ba. Ja kad odapnem ovu strelu, nek vam to bude znak, zaljevaj ih vodom. Jer ovakvu situaciju samo junačko srce može da riješi. Šta je voba? Avet ne uzabela! Došlo li mi ti si? Šta ću da vam čine? Dođi po jedan, jedan, samo da jedan po jedan. Kamero, karak, jaaa! Jak master, od koga ste? Suskraj na kanal, picko, živ bio.